od bre njegove dese, pokojne muž. To je Kamenko mu ime. Znaš kako sam ja dobio nadimak Tešiću? Muđa. Da. Če. Nikad nisi pričao o tome, ja sam ubeđen. Jesam. Kako si dobio nadimak? Da, pa, fason, drvno generalno ima, svi smo po nadimcima, ono, da pitaš kao gde je ova kuća od Božitara Kurčevskog, gde je kuća, nema pojma, ali kažeš, brate, Kalea, Huhuj, Od tako dede, to. dobio si od dede. Da, od dede. A, viš kako znam, brat? Da, ali znaš kako je on dobio taj nadimak? Kako? Bio je na pecanju. Dobro. I svi su ga znali izdrvno, to je bilo fazon 30 godina. I svi su ga ono izdrvno znali sve. I Bora, moj deda Bora. I on bio na pecanje, brate, i ništa nije pecao ovo ono, svi su znali da svakog dana ima pecanje i nikad ništa ne hvati. I vraća se, brate, prolazi pored kafane i ovi mu dobacuju iz drvna kao, de si bre Boro, jel bilo nešto? Kaže, a bio neki muđa. Te onda kaže smuđa. Kao, bio neki smuđa. A on rekao, bio muđa, nije s znao lepo da kaže, baš je bio muta. Aha. I rekao, muđa, i kaže, muđa, svi se smejali, bam, muđa i muđa. A čekaj, a kako si ti to zapravo dobio? U smislu, Pa moj deda Bora, svi su ga zvali posle toga muđa. Što su tebe krenuli da zovu muđa? On je dobio sina, mog dedu, on je bio moj čupun deda, on je dobio sina, mog dedu, njega su zvali muđa i ja kad sam krenuo u školu, brate, svi muđa, ja sam to mrzao u početku, posle toga, brate, ono... Što bi mrzeo, pa nije... Mrzeo sam zato što kao ja znam moje ime, Stefan Vuksanović, ono, prvi si razred imaš komplekse, brate, što ti niko ne zove po ime. Tako je bilo i meni, brate, i meni isto po dedi. Mislim, svima je po dedi. Da, ovo je Pikula, Nisam Dijavolo isto. Zato što je Pikula, tako mu, svi znamo Pikulu njegovog dedu,